Desio davno, ti koga hoćeš da je ko je brat. Crni Porsche, folije su mat, njani kima ko Bubajđala brat. I veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je Šomi, ljudi dobrodošli u najnovi video na kanalu Gaming Team. Jebeno, kao što ste mogli da vidite po naslovu klipa, uopšte nisam srećan što snimam ovaj video. Znači Miksa još ne zna šta se desilo, ja sam mu sad poslao poruku. Jebeno, dobili smo dva jebena copyrighta, znači dva jebena copyrighta u, ja mislim da nema 4-5 dana, tako nešto. Prvi copyright, ko je gledao video, onaj CSGO Polygon, ona sranja, brate, one skripte, jebeno, zna o čemu se radi. Dobili smo copyright zato što sam pokazao, to jest uključio od retarda, od debila, znači od njega sam uključio klip u svom klipu, znači u klipu koji je bio na našem kanalu sam uključio njegov klip i radio reakciju na njegovu kamersku skriptu sa kojom vi prebacujete novac, znači sa vašeg računa na njegov. I jebeno, dobili smo znači taj copyright, bukvalno smo dobili copyright, što je imalo neke logike, znaš, kao ajde, došao debilčina, prijavila klip, i kad smo dobili taj prvi copyright, ja sam otišao, prijavio njegov klip, znači klip zbog skamovanja. Znači imate vrstu ono, kad prijavljate klip imate jednostavno da izaberete zbog čega prijavljate klip, i ja sam prijavio zbog skamovanja jer klip stvarno ono pokazuje neke skam metode, nešto, znači on će vas da izjebe ono pošteno. E sad, znači šta je tu najjača fora, znači što YouTube jebeno nema jebenu logiku, znači ok, prijavio sam klip, rekao ajde YouTube će to da pregleda šta kako, ja ću da uradim reupload klipa, znači reuploadovat ću jebeni video sa tim da ću da cenzurišem sve delove klipa gde se vidi njegov video, znači bukvalno nije moglo da se vidi ništa, sve sam cenzurisao, nije se vidjelo ni jebeno ime ni ovdje u tabu. Znači ja sam sad, kao što vidite, upalio CSGO, upalio Faceit da malo igram CSGO, kad ono kurčina, ljudi moji, ulazim na YouTube da vidim kako je stanje na kanalu i imam šta je naravno da vidim, drugi jebeni copyright. Hoće da me šalju bre ljudi u neku školu tamo za copyright, pa ja bre još srednju nisam završio moju, mrzi me u nju da idem, a ne da idem u YouTube neku školu za copyright, znači brate ne verujem. E sad, bukvalno ja jebeno ne razumijem, pa isto, ja sam reportovao njegov klip za scam, šta je bilo, ništa logično. Reuploadovo klip, ko je pratio kanal, ono svaka čast, hvala svima znači koji prate, ali sad sam se usro opasno, znači jebeni još jedan copyright i ode kanal, nema ga brate. Kao što rekoh, reuploadovo sam jebeni klip, znači cenzurisao sve, bukvalno sve je fucking bilo ono nemoguće brate, glas, ništa se ne čuje brate, mislim glas nije ni snim u klipu, stoje neka no copyright muzika, znači par sekundi se čula, kako YouTube po tome može da ti da, možda sam ja pustio brate par sekundi muziku u klipu, kako po tome YouTube, ako je stvarno po tome dao copyright, ono, a logika nula brate, ali ja ne vidim brate zašto bi drugačije dali copyright. Ja sam taj klip ne smijem da vam pokažem zato što imam ga na kompu, ja mislim još, ali ne smijem zato što YouTube go kurac, šta znam brate, da nam opet copyright i ćao đaci, možemo se pozdravimo od kanala. Tako da ljudi moji, YouTube jebeno nema logiku, to ste možda čuli od svakog youtubera koji ima ovakvih problema, znači ja sam čuo, pratim dosta, znam da dosta youtubera imalo ovakve probleme, znači dobili copyright ono bez ikakve osnove, dok druga strana opet nije dobila copyright ili slično, znači uklanjanje klipa ili nešto tako, neku restrikciju, neku kaznu na YouTube-u, a prekršila je mnogo više jer YouTube jebeno nema logiku. Zašto nema logiku? Pa ne znamo, znači takav je usran algoritam da nemaju nikakvu logiku. E sad, šta je najgore od toga, što ja kad uđem ovdje u Videos, kao što vidite, znači ja sam sad prebacio studio na engleskom da bi mogli svi da vidite ono, pošto ako stavim na srpski ono, bit će ćirilica i neki neće moći da skontiju šta kako. Kao što vidite, to je taj prvi video, tu smo dobili jebeni copyright i tu je imalo neke logike, znaš, ispao retard dečko, prijavio nas, jer realno neće da mu niko kvari priču brate oko skamovanja, jer svako od naših ko bude pogledao ovaj video shvatit će da je to skam i reportat će mu klip ili nešto drugo. E sad, mi smo tu dobili copyright, ok, jebi ga, sa tim smo se pomirili, jebi ga, nismo smjeli to da radimo. Šta se desi večeras, znači pre 10-15 minuta kažem, ja palim Faceit, ulazim na Faceit, rekao kad sam već tu, ajde uđemo u YouTube studio, vidim kako je stanje ovo ono, kad ono, bam brate, copyright još jedan.
palim brate ovo, znači video je izbrisan kao što vidite, copyright claim, otvorio sam tamo informacije ko je dao copyright, ista debilčina, znači ja ne smijem da kažem sad ime. E sad, šta, ja ne znam više šta brate da pričam, znači u suštini, moram da pregledam sad sve klipove, znam još neke klipove gdje sam prozivao neke likove. Tako da, ti klipovi nažalost idu na private, isto za scam, znači šta da se radi, ko je gledao je, ko ne pamet u glavu, nema da se peca brate na takve stvari. Meni je krivo što imamo 2 jebena copyrighta, što ne znam brate kakve ćemo kazne da dobijamo. Možda smo sad umanjili šanse brate da nam neki video ode u recommended, to je ono holy shit, onako je YouTube algoritam dovoljno sjeban da nam klipovi toliko idu recommended često da mislim da nijednom nam nije video, možda onaj video za CSGO tutorial za FPS, taj ono ima dosta pregleda, taj je možda otišao brate u recommended i nijedan jebeni drugi video. E sad, šta sam htio da vas zamolim, znači ko može, dobro to ono svaki video kažem, nek lajkuje klip, nek šeruje, nek ostavi bilo koji komentar, znači samo da jebeno uđemo u neki recommended. Subscribeujte se također na kanal ako već niste, ovo je znači oprošteni klip. Brate, ja ne verujem, evo ne verujem, gledam brate 2/3, Miksa brate kad vidi poruku, vatromet cepa, znači od sreće. Tako da, šta da vam kažem ljudi moji, ako snimate na YouTube-u ili, čuj mene, ili šta ili brate, ako snimate na YouTube-u, pazite šta radite, bukvalno YouTube nema nikakvu logiku, dobit ćete copyright za najmanju, znači sitnicu, imate debile brate, bukvalno, ne znam šta da kažem, ja sam stvarno, za prvi klip kažem, ok, imali su pravo, znači ok. Opet, zašto taj lik nije dobio, i dalje mu je klip na kanalu, nije mu uklonjen ništa, znači za skamovanje video, reportovan, ništa brate. Dok smo mi dobili još jedan copyright, zašto ne postoji razlog ljudi moji. Što je najgore, ja ne mogu da pošaljem nikakvu žalbu, mogu li ono kao da se pokrene proces, ne znam to nikako ide, ne bih sa tim da se igram zato što nikad nisam imao iskustva. Niti sam čuo od nekog neku priču, znači morate uglavnom sve podatke da unesete, ono, ulica, lične karte, pičke materije, nemam pojma nija šta treba, ali treba baš ono svi podaci. Tako da to neću, bukvalno neću s tim da se sprdam, plus nisam punoletan još, tako da jesam možda i bi, ali ovako ništa. Tako da ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako ste ostali do kraja svaka vam čast, ako niste onda jebi ga. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal ako već niste, šerujte video ako možete, ostavite neki komentar kao što rekoh, a do sljedećeg nadam se nekog veselijeg klipa, imate veliki pozdrav.